Oj, doktore, doktore, popravi me, majstore, tužan mi je svaki dan, jer ja nisam normalan. Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. Danas ću da pričam nešto što mi se dogodilo neki dan. Idem ja tako ulicom, kad jedna baba ispred mene ide, daš, prnem ja, daš, da se čuje baš ono dobro, kad ona se okrene, sinko je šta rekao meni? Ja kažem, baba, ja izvini, nisam ništa rekao, znači, lijep dan danas, daš. Ja ovako prođem kranje, prnem opet ispred nje, jedno možda 10 metara od nje, kaže, sinko, je stojao čvarak, osjeti se do mene se osjeti, naš. Ja kažem, baba, bola, nemam ja čvaraka, bola, niste mi jeo prije 7 dana, sam jeo čvaraka, naš, nema sad. Ona traži mene naporna, traži baba čvaraka, bog te. Ja nema čvaraka, baba, bola, ona je vala, daj mi čvaraka, bola, kakvi čvaraka, ljep ti poljubim, baba, idi biži, bola. Ne mogu da ti prne baš, ona ješ čvaraka. Do mile volje. Eto, to je se to desno, znači. Daš, baba navala oći čvaraka. Kad bi opet prnuo, možda bi tražila i pasulja, znaš. Eto, ljudi, to je to što mi se desilo neki dan, znaš. Jebi ga. Baba traži čvaraka. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav.